Zdravo bikovi, gledamo vaše čitanje za mart mesec. Prvi deo će biti ljubav, kao i uvek. Drugi deo nešto drugo. Bogu hvala što postoji ovaj Photoshop. Ali nisam tu da budem lepa, nego korisna i da vam služi. Da vidimo kakve su vaše energije za mart mesec. Prvo ljubav. Imamo kartu familije, sigurnosti, kuće i ljubavi. Pazite sad ovako, možete vi upoznat nekog u krugu porodice ili se radi o osobi sa kojom živite. Znači, to je ono neminovno. Ajde malo da vidimo, bacimo karte, da vidimo o čemu se tu radi. Ili čak nekog ko već ima porodicu. Ili ko je razveden, ili ko je u braku. Ili se sa takvim u vezi. Hajde da vidimo kakve su vam karte. Ovo nisu lične čitanja, to znate. Prazne karte nemam, ako vam se ništa ne dešava i sedite besni kući, tako da ne želim loše komentare. 4 pehara, 4 pentakla, 10 mačeva, dobro što je u početku, super. 2 štapa, 2 pehara, dobro. 8 pentakla, kraljica mačeva, 5 mačeva, vreme je likvidno, može biti prošlost, sadašnjost, budućnost, 8 mačeva, dobro, ajmo, može se nešto izvuče, 7 pehara, 4 mača. U svakom slučaju imate borbu. Sačekajte da iščitam karte. Hierofant. Snaga, to. Taman. As, as pehara, divno. 7 štapova. Oni koji imaju sreće i ovo im je prošlost, nešto iz čega su izašli. Znači, već znate da nešto ne valja, već znate da je nepopravljivo sa 4 pehara i 4 pentakla. Da li je došlo do trača, saznanja, do odavanja tajne vaše ili njihove, sve u svemu, kraj velik kao kuća sa 10 mačeva, tačka na i. Ali kraj nije kraj, trebalo bi da jeste, ali se stvar nastavlja sa 2 štapa i 2 pehara. To je ono, hajde popričamo o ovome, možda se dešava ko zna koji put već. Znači, sraja, razgovor, pomirenje, onda 8 pentakla i kraljica mačeva. Pa kraljica mačeva znači to već visi u koncu. Zašto? Pa 8 pentakla obično znači da već tapkate u mestu i da popravljate nešto već dugo vremena i sa kraljicom mačeva nakon toga najradije bih ti odrubila glavu. Onda 5 mačeva, 8 mačeva, 7 pehara, 4 mača. Odlično. Znači, od takve stvari vrijeme je za odmor. Drama, žrtva, loš izbor, odmorit ću. Bukvalno. Znači, sad kad znate, sad kad vidite, kad je sve na stolu, vidite šta je. Borba je ga, žrtva, da li ja žrtva ili ti žrtva, 7 pehara, mogući poroci negde pored, ili druge žene, ili tako nešto, i 4 mača, znači vidi. Sve je na podu. Ja ću odmoriti. I onda se pojavljuje neki bik, a također može biti neko ko je u braku, karta Hierofanta, i karta snage, as pehara, 7 štapova. 7 štapova bismo rekli korak nazad, da odmorite. Ne, ovo je osoba koja jača vaš duh. 7 štapova je meditacija, 7 štapova je zen. Znači, 7 štapova je mir. To može biti neko ko vam dolazi u kuću s ove 2 prve karte. To može biti neko koga upoznajete preko nekog vašeg. To opet može biti neko ko je u braku. Ili ste vi u braku pa tu imate nekog tog pored. A brak je ovo, na primjer. Razumete?
Zanimljive su vam karte. Imate kraj koji visi o koncu, možda i godinama, ili kraj koji vučete godinama, znači veza koja visi o koncu, brak koji visi o koncu, a imate i tog nekog zen, razumete, s kim možete odmoriti, samo da vam ne bude dosadno. Dobro, da mi vidimo šta pokrivamo. Pa samo Hierofanta, ajme da iščačkamo malo ko je ta osoba i šta nosi u sebi, šta je to? Ovo je čitanje za Mart, tako da mi ne možete reći nema ništa. Da, osoba koja je za početak, ozbiljna ponuda. I to je sve što možemo reći. Može doći kroz posao, možda je pošto ovdje u savjetu je izašla karta vraga, kralj pentakla, da, samo se nadovezalo, i 8 pentakla. Ja bih rekla da je ovo također osoba, mogu zemljani znak, moguć jarac, koja također negde tapka u mestu sa tih 8 pentakla. 2 puta 8 pentakla može biti neko na vašem radnom mestu. Ili ko ima veze sa vašim poslom ili radite slične stvari. Čini mi se da prolazite slično. Može biti ako ste vi u braku, da su i oni u braku i tako neka priča. Kao isti teg, takva mi je energija. Znači, savjet je taj da se ovo može. Ili ako mislite sami ste, nema ničega sa 8 pentakla, da. Znači, namešta se. Dobro, to je to za ljubav. Ajmo za inače energije da vidimo za bikove. Izgleda da neće biti neko dugo čitanje. Kao da nebo zna da sam pretrpana privatnim. Znači, evo danima, Bogu hvala. To je nevjerovatno. Kako odlučiš da promeniš svoj život i uđeš u još uvijek ništa, kako se to sve pokrene i kreneš da živiš od toga. Zato ja kažem, ako planirate nešto, odlažete zbog ovoga, onoga, pa nemojte. Ako nemate kredit, ne plaćate stan, samo uđi, reskiraj. Napuni frižider i namirnice, kupi duvana, ako pušiš kafe, za 1-2 mjeseca i uleći u to. Bar probaj. Nevjerovatno kako ti život da. Ajmo da vidimo vaše energije za vaš život kakve su. Ok. Ponovno rođenje na zimu. Znači sad se nešto dešava. Daj da vidimo kakve su tu energije. Ja sam čist primjer da čovjek može da bude Feniks. Karta Hermita i da iz ničega opet se rodi. Karta Hermita, 3 pentakla. Karta vraga, 5 pentakla. Devet pehara, ok. As pentakla. Kraljica štapova. Kralj mačeva. Ovo nije za ljubav, ali može se nadovezati. 5 pehara. Paž mačeva. Hierofant. Ljubavnici, dobro. Sedam pentakla. Karta sunca, sviđa mi se. Sve mi se sviđa. Kralj štapova. Potpuno nova priča u životu. Sad nemojte da vas plaši ako je bila pauza neko vrijeme. Jer u martu sa Hermitom i 3 pentakla treba nešto da se pokrene. Znači, ako je bilo dosadno, nije išlo, evo Mart. Znači, karta vraga, 5 pentakla. Sve je to bio deo puta ostavljanja nečega što vam u životu nije trebalo. Nečega što mora da propadne. Sa 9 pehara na tu priču, to je ono što je vama trebalo da se desi. Deo vašeg puta za vaše dobro, verovali ili ne.
A to vas je možda bacilo. To može biti otkaz na poslu, to može biti svađa s roditeljima pa se moralo na stan. To može, bilo šta može biti što ste mislili da je potpuno loše, a u stvari super. Zašto? Pa 5 pentakla, 9 pehara i as pentakla. Znači nešto što ostaje iza vas, znači gura vas u novi početak. I sad tu se kreće u akciju kraljica štapova, kralj mačeva, 5 pehara i suočavanje sa prošlošću. Gde je stvarno sve propalo. Znači vamo 5 pentakla, vamo 5 pehara. Nešto će vas ili neko će vas tražiti nazad, zašto vi to znate. Očigledno im nešto trebate. I sa paže mačeva to će se preseći sad u ovom periodu, u martu. Onda imamo Hierofant ljubavnici, 7 pentakla. Ako se radi o razvodu ili ostavljanju partnera s kojim ste dugo, ako je to u pitanju, i to može biti život, onda pitanje je nezrelosti. Također, ako je posao u pitanju ili bilo koja sfera života, zadržavali su se tamo gde nikad niste mogli doći, da dođete do svog sjaja nekog, razumete? Niste dobijali koliko vredite. Onda imamo kartu sunca i kralja štapova. A šta nam je to? Znači, neka nova situacija u vašem životu, možda nov poslovni ugovor, možda novo nešto, otvaraju se neka vrata. To vi znate šta je. Možda dobijate kredit. Znači, nova neka otključna daska, novi neki smer u životu. Neka druga situacija postaje glavna, što je za vaše dobro. Dobro. Ajmo da vidimo šta pokrivamo. Dobro, dosta toga. Ovdje već ima više. Dobro, ajmo kraljicu štapova. Vi ste tu u energiji u martu pokretljivoj. Razumete? Kraljica štapova, kraljica pehara, 6 mačeva. Moguće da ćete od neke ženske osobe dobiti neku reč, papir, savet, emotivnu podršku. To mogu biti ja kao tarot čitač ili astrolog, što će vas umiriti, da ćete moći da odahnete. To vi znate šta je. Ajmo paža mačeva pokriti ili ćete znati tek u martu. 10 štapova. Ono što se bude razrešilo, bit će potpuni kraj i znaće se da je bilo teško i što ste tamo tražili, to nećete ni vi znati. Sad ajmo Hierofanta pokriti, 8 pehara. Znači, mnogima je ovo razvod, znači odlazak iz neke situacije koja je bila venčana za vas. I onda ovo mi sviđa na kraju karta sunca i kralj štapova. Na kartu sunca 10 pehara, ajmo kralja štapova. Kraljica štapova, wow. Ne možemo dve. Ovo mi se jako sviđa, kralj i kraljica štapova. Na kartu sunca 10 pehara i 8 štapova. Sve će biti u komunikaciji, u jako dobroj komunikaciji. Možda posao neki sa papirima, sa dokumentima. Znači mnogo reči, mnogo dokumenta, mnogo komunikacije. Neka želja u vašem životu će se ispuniti. Moguće sa ovom kartom zime da ste cijele zime prolazili kroz neki problem. Nešto se nije moglo. I sad u martu se sve pokreće onako sa suncem. I dolazite do ovoga. Da li ćete do ovoga doći u martu, ne znam. Pre bih rekla april ili kraj marta. Ali u svakom slučaju kako prođe zima, sigurno se stvari pokreću. Ovo može biti cijelo čitanje za kraj marta. Bukvalno. Može čak i do polovine aprila. Zima se završava tako. Ajmo savjet neki. A to kraj i kraljica štapova, znači to je deo vas. U ljubavi kraj i kraljica štapova su oni koji su definitivno jedno za drugo i po vatri i po energiji i po svemu. Tražili su se stvarno ko zna koliko života. A ta situacija vam je sad u životu. Šta to vi tražite i očekujete, ne znam. Dobijate ono što je po meri vašoj. 3 pehara. Savet. Radujte se jednostavno. Ako ste sad u nekom bedaku, proći će. Samo da znate. Sve će proći. Na frižideru stoji papirić, ovoliki je magnet.
piše proći će. I kad god prođem pored toga, proći će. Kad sam jako srećna, proći će. Sve će proći. Sve ide u krug. Da bi bilo balansa. Ajde, doviđenja bikovi.